život je ljepši uz nas dvoje, jer kada smo skupa... Bila noć ili dan, sve životne prilike lakše će proći. Da prati kanal Gordana i Dražena. Ćemo metnuti vodu za kavu. Tako, da. To da kuha. Dobro, vode. Nesada. I šta reći, nadam se da će mi se draga priključiti. Evo, uskoro samo da nije se krije. Ajde, eto, draga na mjesta, krevet će mi tako da nekriš. I tako. Mi živamo još danas, lijep je dan. Ali dobro, sve u svemu. Nadat ćemo uživati, da ćemo i dalje. Sino smo imali problema s jednim frendom koji je malo piju na živcima. Ali dobro. Tako da. Bude li se to ponavljalo, ponavit ćemo, snimit ćemo i o tome video. Pa ćete vidjeti o tome se točno i radi. Tako je. Život nema prijetnje u životu. Morate raditi svoj dio posla. Nema prijetnje. Ne može vas se prijetiti. Život nam je borba. Svoje prozore moramo uvijek. Audio Hub Preview.
Dobro. Evo sad ćete vidjeti kako to Gordana stručno radi. Evo vidite. Evo vidite kako nam to stručno radi. Dobro jutro Gordana, kako sam spavala. Ja isto. Pogotovo u mom zagrljaju. To mi je bilo jako lijepo i jako udobno. A kad si došla do mene pa si legla. Negdje si si mislila je konačno da ja imam nekog takvog da mogu legnut na njega, da ga ljubim, poljubit ga. Nema što se u detalji ići tako. A dobro. Baš ne može da to. Pa je psihologno to što? Da. Aha. I tako. Eto ljudi moji dragi, sada vam kažem što će Goga kuvat kavu, ja sam dobio sponzorstvo u McDonald'su sa pomfrije. Da, kao da sam dobio 2,5 kile krompira, ono. Da sam barm. Je. A čuj. Ili od leda, recimo. Ah, ledu ti je. Pa to je od leda krompirić. Dobro. A, Bože moj. Evo, ostala sam u čaši tamo na stole. Joj, ne. Bože mi. Na 5 minuta do čale, arena nam je pred nosom. Pred stanom, samo izađemo, možemo, kako bi se reklo, igrati sa njezinom dorištu. Neigrca, ali ono, kužite ljudi kaj hoću reći. Ako da. Evo, prosto ja opet brišem, ja još uvijek brišem na očale, ali baš su bile jako zmazane. Ha. Zapravo masne su bile, makar sam od nekog čula da je dobro to prati samo pod glazom vode. Je istina. Sam malo deterđenta na sluđe i nisam sa maramicom, ali maramica mislim da ne, da iz grebe stakla koliko, da je zbog sastava, odnosno papir ili ručnik. Ako je reč, onda treba biti ovaj kamočna. Ako nije ovakva specializirana kupica kao što je ovo za naočale, što se dobije u naočalima u mikrovlakana, onda bi trebala barem biti ovoga pamučna krvica se može nekako da ne izgrebe staklo, da ne izgrebe ako kako vlasti sa svojima na sebi. Da. Pa čuj, gleda. Evo naša soba samo.
dobro. Sad ćete vi vidjeti šta vam radi. Evo ga. Evo ga. Evo ga, Gordon. Da. I ovaj cijelj je po prste što je na stražnji strani. Isto je malo, pa već prljak, pa već teško hvata otisak. Evo ga, tako. Audio Hub preview. Tako. Sad će moja Dragana. Sad ću ići raditi kavicu. Evo je. Evo vidite, sa prstom kupit ću ti. Kupit ću ti. Ispričavam se, malo sam... morala bi riješiti ovaj... Kupit ću ti cvucu. Kupit ću ti cucu, Gordana. Cucu ću ti kupiti. Kao što vidite, stavljam u branje. Opet. Tako. Tako. Trebalo bi sad... Može malo prokloniti? Može. Sad me prati da vide ljudi kaj radim. Okej. Sram te i ti bilo. Dobro, ne moraš me pratiti na sve, možeš samo da kupavu. Da kupavu. A isti ti je vrag. Ma ne, zabunila sam se, ja sam već do hodnika. Ne možeš pratiti. A dobro. Tak. A dobro. A ne piškiš. Tak? Tak. Tako. Kako je moja draga sinoć lijepo spavala, molila se, baš mi je bila prekrasna.
mogu staviti na pranje. Evo ga. Tako. To je to. Ovo je to. Opa. Evo, malo mi se ladica izvukla. Kaj da se pravi? Da, ja sam ti zagrijao vodu. A jesi već? Pa dobro, sad moraš ponovno, kaj sam? Ah. A moje smotano malo. A smotano moje. Pozdrav. Pozdrav.